ela com. Ela conte. Pa jedna ćeš da pišaš. Pa da, moram se obrišem malo. Moraš. Imaš sve da gaći. Pokušavam da spam, ali ne ide mi. Ne mogu da se uspam. Pa ja to kažem, ne mogu, ima se okrećem bez veze. A? Pa ja ima se okrećem, ne mogu da se uspijem. Ne mogu, ne znam što. Sa njim. A, sve? A, da. I ti meni kažeš, ti si budala, ja sam ti rekao da ne ideš. Neka sam budala. I on je prvi došao kod mene ujutru, znaš što je vidio, neće niko od nas, došao je kod mene ujutru i sad ponovo počeo neku priču. Šta sere, sere ili kad sam otišao? Ljudi, ja se s luzarima ne družim ni vani. Neću ni ovdje. Ja s njim samo družila tih 10 dana, 20, samo da bi ga naguzila. Ja sam takva. I sa lošim ljudima. Au, ja filter sam, laku nošt. Ja sam namjerno to iskoristila da bi mu vratila. Ha? Ja sam njega samo iskoristila da bi mu vratila i to je živa istina. Laku noć, au, filter sam, doviždane, zafali do svidanja. Zafali mi se na te papuče noći. Ko će da taj krem, alu? Sayonara, na francuskom kako se kaže laku noć? Doviđenje. Bonjour. A nije to zdravo, bonjour. La, la. La. Mi se na te papuče, jebem li ti prstić? Lapu sam pa. Kako se kaže na francuskom doviđenja? Pita Danice. Vam prste. Pita je francuzu. Danice! Da. Da kažem nogi daleko. Moram uzeti kašu. Danice! Nije mi dobro. Na francuskom kako se kaže doviđenja? Au revoir. Au revoir, jeste, au revoir. Ej. Slušaj. Ej. Slušaj, slušaj. Goodbye. Do svidanija. Do viždane. Šta je to? Au revoir. Daj malo šepsa. Što se vidi na spavanje, draga gospoda? Sayonara. Ko je što ste... Da jedeš, neš. S čim da jedem kad nema para? Nema hleba. Sayonara. Ne mogu da spavam. Šta si izvirio, jebili ti vrvu? Te si izvirio? Opa, ne mogu palačinka, ne jedan se. Au revoir! E, šta je ovo, sjarane? Do viždane! Puc. Do svidanija! Do svitanja! Goodbye! A sayonara! Laku noć. To su što one strane lige, kada ne reporter. Saspe ovoj ulje. Slušao one strane lige. Znaš ono na Eurosportu? Do viždane. Kad kaže komentator. Do svidanija. Francuska liga. Italijanska, španska. E, ali italijansko kako se kaže? Doviđenje. Mama mia. Ne, to je. Kako biš ono italijansko? Buenas noches. To je špansko. Buenas noches. Doviđenje. Ćao. Ćao. E, ajmo da ostave drugi put, a? Jeste, čao. Scusare, ragazzi. A na ruskom, do svidanija. Do svidanija. Doviždane, znate li na kome? Čemu? Bugarski. Doviždane. Zviždanja. Doviždanja. Zviždanja. Japanski. Sayonara. Sayonara, ti pravo. Gledaj ga u pijaru. Sike. Sad smijem. Doviždane. Aj, doviždane. Zviždanja. Zviždanja.